Postoje mnoge stvari koje muče ljude širom sveta. Kao, na primer, rat između Azerbejdžana i Jermenije, najveća humanitarna kriza u Jemenu, nestabilnost u Venecueli. Mene brinu te stvari. Ali me je brinula još jedna, mogu slobodno reći, vrlo, vrlo velika stvar. A to je čitajući blog u kome ću ja da pročitam 500 stranica. Ja sam u svom nagrađivanom videu, svi moji neuspesi, pokazao par navrata gde sam ja pokušao da pročitam 500 stranica u jednom danu. I to nisam uspeo. Zašto? Zato što sam lenj. Međutim, sređivao sam sobu, trenutno je u haosu, ali to je znači ono kad napravite haos da bi je sredili nešto. Trenutno je sada u tom stanju, nažalost ništa vam pokazujem. Zapitali biste se da li sam dobro? Odgovor je ne. Odlučio sam zašto da ne uradim ponovo taj video. I da još malo pravim sebi probleme. Tako da sam odlučio da za ovaj video pročitam 500 stranica. I to 500 stranica isključivo fizičkih knjiga. Znači ne audio knjiga, jer uglavnom audio knjige i slušam. Tako da sam odlučio da čitam sledeće knjige za ovaj čitajući vlog. To je čitalački, znam da mnogi ljudi koriste više čitalački vlog. Prva knjiga je, i ako ste gledali moj čuveni video, je knjiga koju sam pokušao da čitam u tom trenutku i zapravo je jesam započeo, ali ovog puta ću da je čitam iz početka. A to je Okružen mrtvima od Roberta Kirkmana. Računam samo stranice koje imaju tekst, znači uglavnom knjige počinju, ne znam, od 3., 5., 7. stranice. To sam oduzeo. Ovdje ima 132 stranice koje ću da pročitam. A prva koju ću da čitam još večeras je Monstrumesa od Marjorie Lu i Sane Takeda. Ovdje ima 198 stranica. Počinje izazov u ponoć, trenutno je možda nekoliko minuta pre ponoći. I do ponoći narednog dana. Naredna knjiga koju ću da čitam, čitat ću deo ove knjige, a to je Noćna škola nasljeđe. Ja sam prvu knjigu u ovom serijalu još 2017. godine pročitao. Ja sam započeo odmah drugi deo i tu sam stao. Stao sam na tačno 140. stranici. Dok ću ja da čitam ovo do 212. stranice. I posljednja knjiga koju ću da čitam je nešto što sam ja vas odavno pitao da li vi želite da vidite i rekli ste mi da želite. Tako da mislim da bi ovo bilo idealno da bude početak sage čitanja ove knjige, a to je Harry Potter i ukleto dete. Ja sam svojevremeno pročitao 50 stranica jer sam htjela da napravim zaseban vlog za ovu knjigu. Međutim, prestao sam, ne znam, to je bio neki čudan period, pa sam onako samo započeo i nisam završio. Čitat ću do 118. stranice. Zašto? Zato što od 13. stranice kreće početak ove knjige. Tako da, ukoliko mi je kalkulacija dobra, ovdje će da stoji broj stranica. Mislim da je nekoliko stranica, preko 500. Tako da, to je izazov za ovaj dan. Na 64. stranici, međutim ja idem da spavam. Slušao sam na Spotify-u neku kompilaciju za čitanje. Trebalo mi dugo da čitam iz prostog razloga, zato što je prelepo. Znači, sve je prelepo.
I onda onako sedim i gledam neku stranicu par minuta, kažem, wow. Što se tiče priče, mislim, malo onako iseckana. Još uvijek nisam imao dovoljno informacije da znam šta se zapravo dešava. Za sada je odličan, čitat ću ga malo ujutru, pre nego što pođem. Vidimo se ujutro. Laku noć. Mogu još mnogo vode da pijem i da li će mi koža biti suva. Jutros dobio sam mail od Afija. Šta se zapravo desilo? Naručio sam knjige kod njih, to će biti u nekom od mojih narednih videa. I pisala je cena 2922 dinara. Ok, kupujem ja knjige, stiže mi paket, brzo mi nešto šalju, jazimo brzo. Kad ono, cena 3154 kada kupujem. I, to jest, prvo mi je rekao poštar 3200 i nešto. Naprimjer, 3250, tako nešto. I ja... I kažem, da li ste sigurni da je to to? Pošto sam uzimao neke druge stvari. Ja sam bio zbunjen za da to ne košta toliko uopšte. I on kao provjerava račun. I kaže, kao, ne, izvini, 3154. Ja kažem, a sigurno da nije možda 2922 dinara? Kaže, ne, 3154. Platim ja njemu, uzem knjige, otvaram ih, kao, da, to su moje knjige, ali zašto sam ih platio više? I onako tu sam se iznervirao, to je 232 dinara. To zaista nije mnogo, ali jedno, s druge strane, to je 232 dinara više nego što sam planirao da platim. Pored toga, to je gotovo sat vremena mog rada. A samo za niste nego ko radi za minimalnu platu. Znači radi za 31.000 dinara. To je njima gotovo 2 sata rada. Pošaljim ja njima mail. Oni meni ništa ne odgovore. Pošaljim ja podršci. To jest, pošaljim njima na Facebooku. I oni meni kažu pošaljite podršci sa tim i tim subjectom na mailu. Ja to pošaljem. Ne dajem nikakav odgovor. Pošaljim im posle 3 dana ponovu poruku na Facebooku. Sad mi ništa ne odgovaraju. Pošaljim im ponovo mail sa slikom iz AXS službe gde mi stoji cena od 3154 dinara. Na kraju sam im poslao poruku na Facebooku. I odmah nakon što sam im poslao poruku na Facebooku, poslali su mi mail da im pošaljem informacije da mi uplate 232 dinara. Pored toga što sam ne mogu da skinem sa računa. Došao, mislim, taj račun relativno ne koristi. Ali dobro, poslaće mi 232 dinara. Izvinili su se, odradili su to što je trebalo da odrade. Tako da ne želim apsolutno da ih hejtujem. Bila je greška, desilo se. Dobro pa su rešili, dobro pa se nisu upravili kao da se ništa nije desilo. Tako da imam dosta poštovanja prema njima. Voda mi je za kafu, idem da je skuvam. Pa ću onda da nastavim sa čitanjem Monstru mese. I vratio sam se iz pošte, čekao sam 20 minuta da nađe ovaj paket, a sve vreme je bio pored nje, ali nema veze. Htio sam da radim neki unboxing, mada nije bilo ništa posebno, bilo je samo ona preporučena tiskovina, a se tako kaže. Da, inače ovo su neke male promjene na mojim policama, ali to u sljedećem videu već negde krajem oktobra, pošto ako vidite ovu gomilu knjiga, to je zato što me čeka treća polica. Tako da, to ne gledajte. Ovde imam darovitu od Christine Kešor. Na Kupindu postoji ova knjiga za 200 dinara i ona je stojala duže neko vreme. Potpuno je nova, mislim da je nepročitana. Malo onako deluje da je starija, ali u savršenom stanju. I kažu ovako, u Katnissinom svetu, o ne, još jedna Katniss. Daroviti su oni koji posjeduju određenu moć.
Oni su prepoznatljivi po očima različite boje, jedno zeleno, drugo plavo. Neustrašiva Ketsa. A, Ketsa, nije Katniss. Dobre, posjeduje moć ratnice. Nesalomivu snagu da ubije golim rukama i kao takva je skoro nepobediva. U službi ujaka tiranina kralja Midlana, primorana je da kažnjava i usmrćuje ljude koji su se na bilo koji način suprotstavili. U jednom od svojih pravdoljubivih misija, Ketsa upoznaje princa Poa koji također posjeduje dar. Između njih se rađa ljubav i divlja strast. Nakon pada Slitice ostaje slep, ali zbog njegovih neprirodnih sposobnosti niko sem Ketse nije toga svestan. Po je zaljubljen u Ketsu i pomaže joj da se izbori sa opasnostima i silama nepravde. Ovo me... sećam se da sam vam ja čitao drugu knjigu, odnosno Vatra u ovom serijalu. Ako se dobro sećam, Midlan je neki čovek čije se kraljevstvo ruši. Tako da možda imam neki spoiler, ne znam, vidjet ću, ali da, ovo je... Znači, Kristin Kešar se smatra onako za jednog relativno klasičnog pisaca tiže književnosti za mlade, tačnije, modernog klasičnog pisca. Fali treća knjiga, mada treća knjiga nije prevedena. Ali ova knjiga nije bila u štampi već duže vreme, tako da kupio sam je za 20 dinara, što je fenomenalno. Što se tiče čitanja, to ću da krenem uskoro, međutim ja vam moram da pokažem još jednu stvar što sam našao u prodavnici. Iz nekog razloga Niška pivara pravi klaker i ako volite klaker, kažete mi koji volite i ako ne volite, zašto želite da idete u pakao? Malo sam dremao. Ispostavilo se da sam malo više dremao. Ali nema veze. Čitat ću, pa vam se javljam kasnije. Okej. Okay. Uljudio sam se. Prošlo već neko vreme, pre nego što sam legao da dremam, završio sam Monstromesu, prvi tom, i mogu da kažem da mi se mnogo, mnogo svidalo. Ono što je meni fascinantno bilo od samog početka kada sam krenuo da čitam ovaj strip je nevjerojatna grafika koja je u ovoj knjizi fenomenalno odrađeno, u punom koloru, sa fenomenalnim detaljima. Prosto sve je bilo odlično. Priča kao priča je lepo ispričana, zato što u nekim grafičkim novelama je nekako sve iseckano. Kao da je neko pokušao toliko mnogo stvari da stavi na malo strana, a pogotovo kada su u pitanju grafičke novele, ograničeni prostor koji imate da nešto ispričate. Tako da mi se ovo svidjelo i što je jako, tempo je bio jako dobar. Malo mi je žao zato što sam je čitao ovako brzo. Preporučujem da čitate poglavlje po poglavlje, odnosno da ne žurite. Radi se o devojci koja se zove Majka, koja je u nekom post-apokaliptičnom steampunk svetu i njena majka je ubijena i ona na početku odlazi da se osveti vešticama koje su ubile njenu majku i ona je zapravo neki rob koji je... Bukvalno priča počinje sa aukcijom gde ona onako stoji gola usred neke prostorije i te veštice nju kupuju kako bi uzela delove njenog tela, međutim ona nema ruku i ako sam dobro razumeo, one su valjda glavne u celom tom nekom svetu ili na ovoj planeti ili zemlji u kojoj oni žive. Sremena imamo flashbackove i onako sve se spoji u nekom trenutku, što je dobro. Dao sam je 5 od 5 zvezdica. Čak i da mi se priča nešto toliko nije svidela, opet bih dao 5 od 5 zvezdica, baš zato što je nekako dobro. Dobro ilustrovana. A priča, eto, je još jedan šlag na tortu. Prije nego što sam zaspao, ja sam uzeo da sređujem sobu, zato što je bila u opštem haosu. Imao sam ideju da sredim
ormariće koje imam u sobi, međutim, ja sam sve te stvari samo izbacio i onda je to stojalo neko vreme. I onda sam shvatio da ne, ja moram sve to da rešim i sredim, jer imam osjećaj prostor u kome živimo je odraz našeg unutrašnjeg, mentalnog stanja. I očigledno da sam bio u nekom haosu, s obzirom da sam ostavio haos u prostoru u kome sam živeo, obitavao, radio, sve. Tako da sam to sređivo i dok sam sređivo slušao sam audio knjigu i stivno čuo da sam odslušao dosta audio knjige. Ja hoću da računam kao čitanje zato što sam shvatio da ono, nema veze da li čitam fizički ili ne, čitam i čitat ću generalno fizički do kraja dana, ali pročitao sam Tamo gde rakovi pevaju od Delije Owens. Ja sam, po svemu sudeći na osnovu audio knjige, bio sam na 25. poglavlju, to je stranica 150. Trenutno sam završio 39. i treba da počnem 40. To je, čini mi se, 230. To znači da u ovom trenutku računam da sam pročitao 81. stranicu i od ove knjige. I koliko ovde ima? To je 197 i 81, to je 178. Ne, 278. Ovo stvarno nije toliko teško. Da, jeste, 278. Definitivno ću da čitam Okružen mrtvima. Baš zbog toga zato što bih nju najbrže pročitao, pa kada pročitam nju, verovatno ću da krenem da čitam Harry Pottera. Mislim da će ovog dana Noćna škola nasleđe da vozi prošao. Ćao! Mislim da će Noćna škola nasleđe da bude nepročitana danas. Ne znam da li delujem debelo ili sam stvarno debelo. Mislim da znam odgovor. Ok, pročitao sam Okružen mrtvima četvrti jao i moram da priznam da mi se baš nije svidao. To jest, ne, svidao mi se. Ali nekako mislim da nisu imali šta da pišu u ovom delu, pa je bilo dosta relativno praznih stranica. Kapiram da je to možda zbog nekog umetničkog dojma ili šta god. Ali ne znam, baš mi onako bilo bez veze. Jo, bože što sam... Ale, imam onako baš jedan veliki love-hate odnos sa Okruženim mrtvima. Mislim da to je jedan veliki problem. Upravo zbog ovoga. Sad. Nedavno sam kupio ovo. Malo se plašim da nisam dobio grešku, jer nije bilo jeftino. Imao sam prvi četvrti deo. I kupio sam drugi, treći. I od 5. do 11. Na Kupindu. Kada sam kupio i Darovitu. Nadi se o sve. Čitaću dalje, definitivno. Nije mi to problem. Ali, nekako se sve svodi na... Ajde, ćemo da se ubijemo, pa ćemo da merimo kome je veći, pa ćemo onda se jebemo, i onda ćemo ponovo da se ubijemo. I onda ćemo da radimo zlodela, zato što mislimo da je to ispravna stvar, iz nekog razloga. Pa ćemo odeš malo se i buckamo. Toliko bih opisao to. Ali sam pročitao tehnički dve knjige za jedan dan. Ovdje je bilo 131, 132, 133, 134 stranice. A počinje od treće. To znači da sam ovdje pročitao 132 stranice. Idem dalje, čitam ovo i onda vam se javljam sa rezimeom. Ok, nekoliko zapažanja.
Neću mnogo da spoilujem, samo ću da kažem da mi je jako zanimljivo. Podsjetio sam se prvih 50 stranica, upravo sam dotle stigo. Zanimljivo mi je kako se Harijeva prošlost vraća. Ne mogu da kažem da mi je drago, ali malo jeste, s obzirom na to da u njenom trenutku, makar koliko se ja sećam, nismo čuli od njega neko pokajanje. Mislim da je bila samo jedna situacija. Nikada nismo razradili taj deo priče o smrti jednog od likova u četvrtom delu. I nekako sve desilo i završilo. I bilo je malo tuge, ali ono kao nastavilo se sve dalje. Mislim da je smrt jedna onako kompleksnija tema. Evo, dobro je da se JK setila u ovome, da malo više razradi celu tu situaciju. A druga stvar koja me iznenađuje je roditeljstvo, odnosno uloga koju je Harry neko dao sebi. Čini mi se da nije dobar otac, ali stvarno nije dobar otac. Ne želim ništa da vam konkretno spoilujem. Zato mi se sviđa, zato što je realno i mogu samo da kažem najrealnija Harry Potter knjiga od svih. Iako nije knjiga, nego je predstava. I čini mi se da se bavi mnogo više nekim životnim problemima nego što su to samo ono magija, ono borba između dobra i zla. Nego i nekim svakodnevnim problemima između članova porodice. Čini mi se da nije još uvijek shvatio šta znači biti roditelj. Ne postoji ništa, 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 ništa što može tebe da navede da kažeš nešto loše svom detetu, bez obzira i on tebi da priča sad jedan mrzite, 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 mrzite. Uloga roditelja je da voli svoje dete bezuslovno. Stvarno, stao sam do dela do kog sam već čitao, a volio bih da slažem slagalicu sada, tako da ću možda da se ipak vratim na tamo gde rakovi pevaju, pa ću tu da završim dan, jer mislim da sam blizu 500. Tu su mi slušalice, imam otprilike ovo već sređeno. Malo me muči ovaj gornji deo, zato što mi nekako deluju kao da se poklapaju, ali u isto vrijeme mi se ne poklapaju. Imam ih ovde sa strane. Da, inače, ovo je kutija na kojoj držim telefon kada snimam, tako da mi stoji u sobi. Ova kutija za peglu. Da, imam uglavnom, mislim, ovo rešeno, jer kada sam sastavljao, negde ovde mi je bila ova stvarčica, a negde ovde bi trebalo da bude. Tako da mi to nije još uvek jasno. Krenuo sam po bojama da ih odvajam. Prošlo je malo više od ponoći, ali javljam se sada zato što sam završio Tamo gde rakovi pevaju od Delije Owens. Kada sam krenuo da računam koliko mi je ostalo do kraja, shvatio sam da mi je 4 poglavlja trebalo da dođem do kraja. Tako da sam odlučio kao, hajde da završim odmah knjigu do kraja. Počeo sam tehnički da čitam od 150. stranice, odnosno da slušam, a završio sam na 315. To znači da sam ovde pročitao 185 stranica u Monstromesi od Marjorie Liu i od Sane Takeda sam pročitao 197 stranica. U Okruženim mrtvima četvrti tom koji se zove Žudnja sam pročitao 132 stranice. I u Harry Potteru i Ugleto dete sam pročitao 37, zato što počinje od 13. stranice. Ne, to je zapravo 38. Ha, jedna stranica više. Prva je bila Tamo gde rakovi pevaju, to je 185 stranica, plus Okruženim mrtvima su 132 stranice, plus
197 u Monstru Messi. Wow, ja sam baš prešao. Ja sam pročitao 550 stranica danas. Ok, zaključujemo, matematika mi nije jača strana. Ja sam, znači, počeo od 150. stranice i završio sam na 315. Znači, nije 185, nego 165. Vrlo retko čitam istorijsku fikciju, pogotovo ovaj period. 60. godine, prošlog veka. Radi se o devojci koja se zove Kaja, koja je još kao malo ostala sama. Živjela u porodici, čini mi se da ih je bilo petoro dece, njena majka i njen otac. Svi su se onako brzo razišli, samo su nestali jednog dana. Njena braća, sestre, majka je u jednom trenutku nestala. Ona je cijelo svoj život čekala svoju majku da se vrati. Onda je ostao otac, ona je živjela sa njim neko vrijeme, međutim i on je nestao u nekom trenutku. No, bitna je njena samoća i osjećaj koji doživite kada shvatite koliko je njen život težak, ali ne i prazan u isto vrijeme. Jer ona nalazila stvari koje će nju da ispunjuju i uvijek je imala neki jednostavan način gledanja na svet, ali to je zato što je njen svet bila močvara u kojoj ona živjela. Ona je ostala sama, tako da nije ni išla u školu i kada je išla u školu, bila je samo jedan dan tamo i deca su joj se smejala i ona odlučila kao da više neće da ide i ona nije znala da čita do, ne znam, svoje, mislim, 11. godine. I ona dolazi Tate, Tate je jedan dečak iz grada, i nju nauči da čita, u isto vrijeme se prati i radnja iz kao sadašnjosti, ja mislim da je 1870. u pitanju, gde je neki čovjek iz grada, to je neki mladić iz grada, ubijen. Tako da nekako sve vodi kao ka njoj, ali još uvijek kao ne znamo šta se zapravo dešava. Neverovatno je potresna knjiga i neverovatno me oduševila. I odavno me neka knjiga nije ovako pogodila kao što me ova knjiga pogodila. Ja sam pre mnogo mjeseci pokušao ovaj video da snimim, ne znam, više puta, 3-4 puta. I konačno sam to danas odradio i drago mi je što jesam. Osjećam se kao da sam nešto postigao u životu posebno, zapravo nisam. Ali jeste jedna stvar koja me mnogo tištila baš dugo. Verujem da ljudi vrlo brzo zaborave da su subscribe-ovali na moj kanal. Ali vidim da ima dosta vas novih. Hvala vam puno što ste došli i nadam se da će vas bude još više i nadam se da vam se sviđaju ovakve stvari jer meni se jako sviđaju i sada razmišljam da snimim još jedan izazov koji sam želao da snimim već neko vrijeme, koji sam snimao ranije, uspešno, moram da priznam, ali sada sličan ali malo drugačiji, tako da ćete možda to da očekujete u skorije vrijeme. A za sada ostavljam vas ovim i ukoliko vam se svidio ovaj video, možete pogledati bilo koje od mojih drugih videa. I ukoliko vam se ja svidio, možete da subscribe-ujete na moj kanal. Pišite mi u komentarima da li ste vi čitali Monstru Messu tamo gde rakovi pevaju Okrušeni mrtvima ili Harry Pottera. I ako jeste, šta ste mislili o njima. I kažite mi koji je vaš rekord za jedan dan, koliko ste pročitali, to bih volila da znam. Tako da, vidimo se uskoro. Ćao!